Eto, vidite kakva je ona žena za šta me optužuje za prdenje. Teško mi je vjerovat zašto me optužuje i da je to razlog za razvod braka. Da. Pa ja imam taj prokleti gastritis, pa mi to nadima crijeva, pa nekad mi to samo izleti, a nekad i sa namjerom ga zveknem. Ja priznajem, ali i ona ga je znala zveknuti. A da ne pričam o njenom hrkanju, pa se kuća ori i tako dalje, nećemo sad u detalje. Ona je meni čak govorila da joj je to simpatično kad ja zveknem. Ali evo vidite sad šta priča. Prdili smo skupa, a sad ogovaranje to je ono kad nemaš argumenata pa pričaš gluposti.